Svi su skamenjeno gledali. Tokom noći Zvezdan Slavnić je uspeo da isprepada za drugare, ali sve gledaoce prizorima koje mi upriličio. Ono što je uradilo, graničilo se sa ludošću, budući da je svoju bezbednost doveo u opasnost. Svi prisutni su skamenjeno i nepomično stajali, te netremice gledali njegovo ponašanje i njegove opasne postupke. Sinoć Slavnić je odlučio da se junači i fascinira za drugare, pa je demonstrirao snagatorske sposobnosti. On se popeo na krov Bele kuće u Šimunovcima i to na vrlo lak način. Njegove cimiri su ga posmatrali, divili su mu se koliko je sposoban, a viralan snimak obišao internet. Međutim, ne možemo da ne primetimo koliko je ovo bio i opasan poduhvat koji je na svu sreću okončan bez ikakvih posledica.